Alo, Sandra. Znaš da večeras dolazi kandidat za narodnog poslanika. Je li sve spremno kao što je dogovoreno? Sve je spremno. Ja ne mogu da dolazim danas u mesnu kancelariju. Moram da idem sad da porem neku njivu. Ste vi očistili tamo salu i biblioteku? Jeste, jeste, predsjedniče. Izlepljeni su plakati, sala očišćena, biblioteka. Čuj, ajde, zvaćete kad porem, ajde. Dobar dan, gospodice sekretarice. Dobar dan, nisam ja sekretarica, ja sam sekreta. Dobar dan, gospodice sekretar. Dobar dan. Teo bi da mi mesna zajednica pečatom overi ovu žalbu za poresku upravu. A zašto bi overavali pečetom, pa ova žalba je važeća iz potpisa? Ne, prošli put mi ova sitna opštinska birokratija zaturila tu žalbu, pa sam dobio opomenu od poreske uprave da moraju da dođu prinudno da mi naplate porez. A odakle da platim porez, pitam ja? Dobro, mačak, evo, pečat, evo vam pečat. Još ja ispasti kriva što vi morate da plaćate porez. Hvala. To vam je bio izgovor da dođete, a? Jeste, pogodili ste. Tačno znate, ja kad želim da dođem kod vas, tako nađem izgovor i eto, dođem. Klečim pred lepotom, a ona me ne zanese. Mačak, nemam vremena za pozorište, evo, baš ovde prekucavam raspisivanje samodoprinosa. A hoćete li vi doći na ovaj zbor birača i predstavljanje kandidata? A vi? Pa ja moram, to mi je rok službe. Ovako, dođete vi, onda dolazim ja. Gde vi, tu ja? Jeste vi slučajno gledali onaj film na televiziji što se davao, zove se Prohujalo s vihorom? A, kako da ne, Prohujalo s vihorom, pa gledala sam. Jeste. A što vas to interesuje? Vi ste pljunuti Scarlett O'Hara. Ja. Jeste? A vi? Ja sam ovaj Red Butler, igra ga Clark Gable, besprekorna frizura, dobro, frizura baš i nije mnogo bitna, ali brčići fazonirani. Kao što je slučajni susret vezao u sudbinski čvor, Scarlett i Bretta, tako ćemo i mi završiti, jer smo rođeni jedno za drugo. Ne treba oklevati, zašto ne dođete kod mene da vam ulepšam život gratis? Jo, mačak, da izginete, čoveče, pa ne, jel ste dobro? Dobro. Jeste se pa... Vidimo se. Ili Živkice, a taj kandidat što ga očekujemo, iz koje taj stranke, a? Nemam pojma, šefe, pa ti znaš da mene politika ne zanima. Ma ja znam da se ti ne zanimaš za ništa. Po ceo bogovetni dan re čekaš princa na belom konju. Nemoj sad, šefe. Inače ću da te tužim za seksualno iznamiravanje na radnom mjestu. Mene da tužiš. Ajde, bre, molim te. Čekaj da vidimo jelovnik. Ovako, za predjelo. Sir, kajmak, pršuta i ladan prebranac. To može. Tako je, onda imamo teleću čorbu. Dobro. A za glavno jelo jagnjeće pečenje. Dobre, ne mogu seljaci da zamisle gozbu bez tog pečenja. Pa ne vredi sad. Pa smo probali s Karađorđevom šniclom, pa ne ide. Ni ova lovačka im nije baš prirasla za srce. Pa te leći medaljoni sa pečurkama. Neće, bre, neće. Biftek, gledaju me kao da sam blesav. Kad bi im ponudio tartar biftek, verovatno bi me linčovali. 100%. Samo daj pečenje. Praseće, jagnjeće, a i na teleće se već mrštaje, znaš. Onda imamo za dezert suvu domaću pitu sa višnjama. To je odlično. A za aperitiv, da vidimo? A za aperitiv znači imamo viljamovku. Dobre. Ili kajsijevaču. Sad i ovi naši seljaci počeli da izvoljevaju kao šljivovice im za udara na džibru. Bože svešta, ček da vidimo vino. Belo, smederevka, to može. Jagodinska ružica, to je fino. I krnjevački crnjak, krnjevo. Šta pre uopšte znači ta reč krnjevo? To ne znam. Nego mislim se nešto ovdje, znaš, koju sliku da okačem ovdje? Ako iz radikalne stranke, onda bi morao Šešelja, ako iz SPO, moram i Danicu i Vuk. Nemam pojma, šefe, stvarno ne znam. Al znam, ako bi se pojavio neki zgodan, neki onako pošten, onako markantan kandidat za ženitbu, ja ga ne bi ni pitala iz koje partije. Jeli? Šta će mu bolja partija od mene, pa li tako? A šta ti misliš? Da ja ukačim sve slike, pa kandidat nek izabere sam. Ja bi samo njegovu sliku okačila i držala i nikome na svetu više ne bi zanimao. Koga bi bre ukačila? Pa mog suđenog bre, ti mene slušaš? Pa slušam te, kako te ne slušam? E, kakav sam baksus, čoveče, kako nemam sreće u ljubavi, pa to je strašno. Ona je gaša.
On je kvaran kao kvaran zub. On je tako pokvaren. On kao sve, znaš, voli me, kao zaljubljen je u mene, znaš, a ovamo ne zna se s kom nije bio. Ti bre, Živkice, u jedno, ja u drugo, pa ti stvarno me uopšte ne slušaš. E, znaš da, taj kandidat, on možda nije samo kandidat za poslanika, nego i za ženitbu, ko zna? A? Jel zgodan? Otkud znam, nisam ga vidio. Jel oženjen? Ja bre, ne znam. Šta znam da li ženjen ili nije? Jao, šefe, ako je zgodan i ako je slobodan, onda njegovu sliku moramo 100% da okačimo. Jao, Živkice, bravo, svaka ti čast, mnogo si pametna, je, znaš? Pa bre, oni džulovi izmislili da u žene duga kosa, kratka pamet. Znaš šta, idem ja u mesnu zajednicu da obezbedim dotičnog kandidata. To, šefe! Dobar dan. E, dobar dan. Čast mi je da izvestim narodnu vlast da sve ide po zacrtanom planu. Dakle, jagnje je već u furunče, sve je spremno. Predjelo, piće, sve. Super. Nego ili imate vi slike poslaničkog kandidata? Imamo plakate. Pa zar nisi vidio da je prilepljen na domu? Pa dobro, nisam obratio pažnju. Dajte mi jedno 5 komada, molim vas. Šta će ti 5 komada? Pa jedan ću da stavim na ulaz u motel, jedan ću da okačim iznad čanka u slučaju da kandidat poželi da popije aperitiv. A 3 ću da pokačim po restoranu tako da kandidat u svakom trenutku može da vidi sebe. Bez obzira na poziciju sedenja i opoziciju posmatranja. Dobro, dobit ćeš 5 plakata, u redu. Nego da raščistimo mi još jednu stvar. Koju vrstu muzike preferira kandidatovu? Novo komponovanu ili zabavnu? E pa đavo bi ga znao, ja ga nisam pitala. Pa dobro, šta je po zanimanju? Doktor. Doktor, doktor od čega? Pa ima razni doktori. Ili da nije doktorirao političke nauke pa krenuo narodu da soli pamet? A šta ti, noćajac, znaš o političkim naukama? Znam, znam. Ma gledaj ti da pokriješ onaj manjak koji si napravio u motelu, pusti politiku ti drugima. Naš kandidat je duševni doktor. Ja? Ima dobru dušu. Ma, psihijatar. Pa taj nam i treba, bre. Pa ti vidiš ovaj narod načisto poludeo. Dobro, što se muzike tiče. Ja ću za početak da pustim priče iz Bečke šume. Ako je kandidat rad, može da otpleše i jedan vals. Što da ne? U redu. Znači, živa muzika ne dolazi u obzir. Pa neću ni da zovem Miću i Dobrilu. Ne, molim te, obavezno da ih pozoveš. Pa čekaj, ja ne znam šta čovek voli. Može baš da se uželi nekog narodnjačkog hita. Pa jes. E, znaš ono... Ko zavoli kupu, skupu svoli vola, a ja moju malu, kad se skida gola. Noćajac. Sandra, izvini, stvarno nisam mogao da odolim. Jel, nisi mogao. Evo, tebi ove plakate i dobro pazi da sve bude kako dolikuje. Pa ne brini, ništa. Pa treba će nam narodni poslanik za dalji razvoj treskavice. Znam, znam, ajde, idem, spremam i čekam. Ajde. Zec voli kupu, skupu se voli rosu, a ja moju malu, kad je vidim bosu. Ćao, ćao dušo. Ćao, ćao. Ej, zdravo, dobri. Plakati su izepljene, narod je obavešten putem megafona. Ima li interesovanja, a? Jesi se raspitao? Mora ima interesovanja. Ovi naši se interesuju, znaš. A opozicija se mršti. Nego mačak je problem. Mačak sedi pred samoposlugu i viče. Svi su oni isti, bore se za vlast i za pare. Jel pijan? U polovaće. Nego, ja pijane uopšte ne bi puštao u salu. Prošli put u malo da izbije tuča, bilo je psovanja i hohoj. Jo, ali to ne bi bilo demokratski. Da jedne pustiš u salu, a da drugima zabraniš ulaz. Podigla bi se velika prašina i do Beograda bi stiglo dobro. Jao, šefice, ti si u pravu, ali... Nego, šta kaže Jeremija za ovog našeg kandidata? A, Jeremija kaže da je taj doktor za dušu mnogo dobar čovek. More, ne vredi da je dobar, šefice moja, nego treba da je bogat, bogat! Ne brini, dobri, idem u nove pobede, punim jedrima. Bre, ništa mi se ti ne sekiraj. Važno obaveštenje, važno obaveštenje, građani i građanke. Danas sa početkom 18 časova po srednjom evropskom vremenu u sali Doma kulture govorit će poslanički kandidat. Ja vas molim lepo da svi dođete jer ćemo da govorimo o raznim problemi koji se nastali i nastaju u naše selo. Toliko i hvala! Hej, Jeremija!
imam za tebe apsolutno važne vesti. Draginja, izlazi napolje, jer kad te vidim, meni se digne pritisak. Aha, znam ja da se tebi digne, zato ti meni se lećeš. Izađi napolje, dok još imam nerava da se uzdržim. Jeremija, kakav je ovaj naš novi kandidat? Što? Da nećeš da ga propagiraš kod žena? Jok. Nego? Hoću da ga oženim. S kime, bre? S tvojom živkicom. Jesi ti normalna? Ja sam mislio da si ti potpuno luda i glupa žena, ti si, gde to pametan? A, konačno ti došlo iz dupeta u glavu. Jeri, a kako misliš to da uradiš? Ovako, da posvađam Živkicu i ovog njenog marvenog doktora i da je udam za ovog našeg kandidata. Ako to uradiš, ja ti kupujem lep poklon. Jeri, nije, ne treba mi poklon, nego da me vodiš 20 dana o tvom trošku, u Sokobanju, i se provedemo ko gospoda, a šta kažeš? A Petko? Ma ko jebe Petka, viš da ne obavlja svoje bračne dužnosti, pusti bre. Draginja, opet maltretiraš Jeremiju. Ma jok, upravo smo potpisali pakt o međusobnoj saradnji, koaliciju. O, hvala Bogu da se više ne vučete po sudovima, da sarađujete lepo. Hej, pomoz Bog, Marko. Ej, pomaže Bog, strina, draginja, izvoli. Ej, dobro je da sam te navatala u kuću, znaš. Ajde, ajde. Imam nešto važno da ti kažem. Čekaj, pre toga može nešto, možda kafa? Popila sam dve, imam visoki pritisak. A ne znam čime da te poslužim, a? Rakijica može, jedna može. Kaže da ovo žestoko piće snižava pritisak. E, pa je. E, džibio, da. Ajde, izvoli, strina. Jedna rakijica će mi baš prijati, tako. Dobre, ajde. E, ajde, dobro mi došlo, živjeli. Živjeli, živjeli, bolite naša, eto. Vidi, Marko, došla sam da ti kažem nešto u poverenje. Dobro. Da ostane među nas. Nemo slučajno da sazna oni ludi, Jeremija. Jer će načisto da me pregazi s onih kamion pun šodera. Si vidio taj kamion sa šoderom? A si vidio kako je oblepio kamion sa ovog narodnog poslanika? Pa nemoj o tome, ti znaš da mene politika ne interesuje, tako da... Marko, ti znaš da te ja volim ko sina, znaš. Došla sam ti kažem da ne budeš u zabludu. Uh-huh. Jer ti znaš da taj narodni poslanik, taj doktor dolazi kod Jeremije u kuću? Znam. Znaš? A znaš da Živkica sa njim ostaje na samo? I to znam, i to mi je poznato. Pa gdje to ima? Da devojka sa momkom u sobi u mraku ostaje po 2-3 sata. A nije valjda, strino, da ti meriš na štopericu, a? Pa nisam ja gledala na sat, meni rekla komšije. E pa vidi to, ako je to tako, ako ona ide njemu u palanku, tamo agituje, znači tu ima nešto. Pa to hoće tvoja strina, draginja, da ti kaže. Mm-hmm. Da ću ja tebi da nađem bolju priliku. Pa ima devojaka koje ne ostaju s muškarcima po sobama u mraku po nekoliko sati. Strina, ne treba. A to što se tiče tog doktora Josipa i Živkice, to je, znaš šta, on je tu više da bi nju psihički ispitao, razumeš? A ne zbog toga što ti misliš. Jel? Uh-huh. A jel ti ne znaš da je on možda nju u mraku fizički ispitao? Jao, Bože. E, vidi, da ti kažem. Znači, da se razumemo, to uopšte nije ona htjela da on nju ispituje, no. Nego je to sve smislio njen otac, a znaš zašto? Sve u cilju suzbijanja njene ljubavi spram mene. I u tome je i uspeo. I sad vidiš, ona ide njemu u palanku, agituje i možda mi je rekla, kaže, pa Boga mi, mnogo je bolja prilika narodni poslanik, kaže, nego marveni doktor. Aha. Jeste, jeste. To je rekla. Evo, da Bog da mi bila ovo posljednja akcija, ova rakija, ako lažem. Znaš što mi rekla u poverenje. I nemoj ti sad njoj da kažeš da ja ovdje prenosim nešto. Dobro, strina, nemoj ništa da brineš, neću nikom ništa da kažem. Pa tako, ti nakrivi šešir, okreni leđa, zviždi, ja ću da radim za tebe. Znači, tako je rekla. Ajde, tako je rekla. Ajde, živjeli. O čiju mi ne lažem ajde, ništa. Ajde, nisi mi to popila, ajde. Zdravo, živo! O, zdravo, školski druže! Gde si vi, školski? Baš mi je drago što me ti prvi dočekuješ ovdje. Takav je red. E,
Baš ti hvala. Ja sam domaćin ovdje. Dakle, dragi zemljaci, dozvolite mi da vam predstavim kandidata za narodnog poslanika. Mladi doktor psihijatrije Josip Papić. On će, Bože zdravlja, kad ja budem jednom odlazio, mene da zameni i nasledi kao direktor kliničkog centra. Papić, srećno. Moj prijatelj hvala. Jeremija. Sandra, drago mi je. Ajde, pozdravi se. Gde? Ajde, sinko. Dobar dan. Oj, hvala, ne pijem alkoholna pića, joj, ni kafu. Šta jeste li za kafu? Ne. Ja bih molio da za mladog kandidata donesete nešto za decu. Evo, izvolite, sok. Gaziranje, ne pijem ni gaziranje. Ne, ne, hvala. Izvolite. Ne pijem gaziranje, ne pijem. Izvolite. E, tako, nije gaziranje, pa, e, tako. Živjeli? Živjeli? Živjeli. Vreme je da otpočnemo razgovor sa biračima. Morat ćemo da menjamo navike ako želimo u Evropu. Naša je predizborna krilatica i Srbija i svet. A za one koji nisu tačni, nema mesta u savremenom svetu. Tako je, bravo, živjeli. Idemo, bravo, idemo. Ajde, dakle, živjeli. Živjeli. Bravo, Školski. Ajde. Vidimo se uskoro. Ajmo, doktore, izvolite. Dobra sala, nekako uvijek. Svašta nekad održavalo. Ovdje se nekad svake subote i nedelje održava novi film. Da. Al bioskop odavno ne radi. Znate kako je, ima narod u kući mali ekran, pa za veliki ne mari. Pa to vam je. A ima li u selu dramske, folklorne ili literarne sekcije? Ne? A pa bilo nekad, ali sad nema ništa. TV sve udavi. Ponekad zalute neki novokomponovani narodnjak i sala se napuni. Ali šta ćete, mlađi svet samo to voli. Da sluša pevače i pevaljke. Strašno. Pogrešno. Ma pogrešno. Pogrešno, mnogo pogrešno. Znate, moramo raditi na kulturi, znate. Yes. S kulturom je lepše. Pa jes. Nastavit ćemo ovaj razgovor kasnije, sami dajte reći. Sad ću ja. Dragi građani i građanke sela Treskavice, imam čast da vam predstavim poslaničkog kandidata doktora Josipa Papića. Izvolite, doktore. Izvolite. Ovdje sam. Hvala. Hvala. Dragi prijatelji, u trenutku kada uzimam reč kao poslanički kandidat, sećam se sličnih skupova i praznih obećanja, one koje ste vi birali da vas predstavljaju u Skupštini. Ređem paru na paricu, nagazi ovu paricu. Budalu ne treba da tražiš svećom, on se sam javlja. Kao psihijatar razumem ovo nekontrolisano ponašanje, ali ga ne odobravam. Ne. Doktore, opet će ti na naši seljaci kišu i pare, pa ćete glasamo. Pa, ne mogu da obećam kišu, jer to stvarno nije u moje moći, ani pare. Morate sami da zaradite. Mi osciliramo između tuge i veselosti, znate. Ovaj poštovani birač koji je vesele naravi, i ovako malo pripit zasmejava ovdje prisutnu publiku, ali verujem da će mu biti krivo kad se otrezni i shvati svoje nestašluke. Ne? E, zato je, doktor, ja neću da se otreznim. Puni smo zavisti i zbog toga nas dele tragične nesloge i poznate srpske deobe. I zato nas oni koji nas zavađaju, onda nas kobajagi mire, a znate zbog čega? Samo da bi nad nama vladali, eto zato. Ne daj Bože da se Srbi slože. Tako je, stari, tako je. Uspeh drugih ne možemo da podnesemo, kao ni da podelimo sreću sa svojim bližima. E, to nas raduje, njihova nesreća, više nego naša sreća. Tu počinju naše razmirice, tu počinje naša nesloga. Ti da ste, doktore, sve nagradi, a hoćeš da glasamo za tebe! Imamo mi Srbi vrlina i vrednosti. Imamo toplu slovensku dušu, gostoprimljivi smo, svakog primamo raširenih ruku. Evo, kao narod smo nesalomivi, pa sankcije su najbolji dokaz da smo veoma žilavi kao narod. I tri carstva smo satrli. Tursko, Austro-Ugarsko i Nemačko. I treba omladina da utuvi i da ona još neko carstvo satre.
Da, sada možemo da pređemo na razgovor koji je meni draži i bliži nego razgovor sa tribina. Samo ja mislim da treba da se čuje i drugačije mišljenje. Jer gde je pozicija, tu treba da postoji i opozicija. Nema pozicije bez opozicije i nema zdrave politike. Što su bela krvna zrnca u čovečijem organizmu, to je opozicija za društvo i državu. Zašto je propao komunizam i bivša Jugoslavija? Zato što nije bilo opozicije! Pazi šta pričaš, mačak! Pazim ja šta pričam, dobri! Pazim ja šta pričam! Ovaj narod odlično pamti kada je bilo prirodnog otkupa, kada su na silu uzimali od nas i žito, ali su, brate, i davali da se preživi. A ova država šta sad radi vlast? Oduzme nam i žito, i kukuruz, i pšenicu, i... I ne daju ništa! Da, da. Kako je to država? Pitam ja vas! Je li tako? Državna banka mi je upropastila ušteđevinu, pa posle toga je došla ovaj vlavuca jezda, pa gospodica iz Kobalja, ta fina, tri štištice sam imao, ljudi! Tri! Sad nemam ni jednu! Sve je pojela inflacija! Inflacija! Inflacirani i diflacirani! Jel' tako je? Tišina, narode, tišina! Javljajte se za reč jedan po jedan, molim vas. Izvolite. Ja sam ovde učiteljica. Nisam primila platu 3 meseca. Mene interesuje kako vlast misli da mi, prosvetari, živimo i od čega da živimo. Teško je. Teško je, priznajem da je teško, pa kao i kod nas u zdravstvu, ali moramo imati na umu da smo bili izloženi snažnim sankcijama, ali i da imamo i 1.000.000 izbeglica u državi. Pa dokle više te sankcije? Ko je kriv za te sankcije? Režim je kriv, a ne narod i država! Je li tako? Amerika je kriva! Amerika! Ne nadaj se, ne varaj se, da će tebi doći. Srećno, veselje, prijatno. Halo bre, gde ćeš ti bre, a? Šta je bre, dobri bre, koji si bre ti faktor ovde da regulišiš saobraćaj u kafanu? Slušaj bre, mačak bre, mačak, polako bre, mačak bre, pa ti nisi na spisku zvanica, sem toga pijan si. Koji bre, ja? Kako si bre ti to karakter kad hoću da se diš u društvo gde nisi pozvan bre, mačak? Dobre, ja bih te zamolio bih te ovde pred svima, Bože gospode, šta sam ja doživao. Ja sam doživao da mi jedan šumar pokaže kako se ponaša u kafanu. Dobre, ja te molim. Nemoj da se vređi. Ajmo bre, si ti čuo bre, ajde da se vređa. Dobre, polako, urede, urede, nema u kafanu, nema, urede. Hajde, izlazi. Idem, prijatno vam bilo! Izlazi, hajde. Crkli da Bog da. Ajde bre, izlazi bre, mače. Najedite se mojih muka. Izlazi bre, mače, izlazi bre. Gospodine poslaniče, dopustite da vam ja prvi lično poželim uspeha na predstojećim izborima. Izvolite, domaća kajsjevača. Hvala vam puno, ne. Jabukovača ili ti Kalvados? Ne, ne, hvala. Čista domaća prepečanica. Viljamovka. Hvala. Ne. Pa jeste možda za neki viski, imamo Chivas, Balantines. Hvala vam, ja uopšte ne pijem alkoholno piće, hvala vam puno. Pa dobro, jeste za neki sok? Može, samo ako imate prirodni, ne gaziran. I ako možete, molim vas da utišate malo ovu muziku. Hvala. Ne prijavam Strauss. Znate kako, on je meni suviše sladunja. Jeste, sladak ko Mozart kugle. Ako ste za živu muziku, tu su Mića i Dobrila, pa će onda... Nisam ni za kakvu muziku, omete nam razgovara. Ja sam došao ovde da razgovaram. Ne razumem. Izvolite. Pršut je domaći kao i kobasice. Poslužite se. Hvala, evo, ovo mi je dosta. Hvala vam puno. Hvala. A i od ovoga možemo. Bravo, doktore, čestitam. Održali ste jedan sjajan govor. Sviđa mi se što umesto praznih političkih priča ste održali jedno predavanje o srpskom mentalitetu. Hvala vam. Hvala vam puno. Znate kako, ja govorim i mogu da govorim samo onom što znam.
Pa jeste, doktor, ali ipak je trebalo nešto da obećaš. Obećao sam. Ja sam obećao da ćemo svi raditi da lečimo naše mane. Ne mogu ja kao neki demagozi da obećam da neće plaćati porez ako glasaju za mene. Jao, doktore, bre, mnogo si naivan i neiskusan. Pa trebalo je da obećaš i kišu, i sunce, i pare, i sve po potrebi. Pa kako ljudima da pogledam u oči ako se to ne ispuni? Pa šta ima da im gledaš u oči, kod da im drugi gledaju u oči? Izaberu ih pa posle odu i nikad se više i ne vrate. Ha. Za 4 godine koliko ti traje mandat, ljudi imaju da zaborave i sve što si im obećao i šta si im napriča. Pa ne. Jagnje naše slađe od pirotskog, zlatiborskog i homoljskog. Što bi naš narod rekao, paslo pod ručnom. Izvolite. Hvala vam, nemam. Hvala puno. A ne volite jagnjetinu, pa ima i takvih. Da donese malo prasetine. Ne. Ja uopšte ne jedem meso, ja sam vegetarijanac, znate. Hare Krishna, Hare Krishna. A ne, pogrešili ste. Ja ne pripadam ni jednoj sekti. A ja. Izvoli. Hvala. Hvala, neverovatno. Prvi čovek koji ne loče i ne ždere, a hoće u politiku. Zato neće ni da bude narodni poslanik. Lopofi! Grose lopofi! Obila majne kuća. Raspalila moja haos i pokupila. Sve pokupila! Ne brini, naći ćemo lopove, naći ćemo stvari. Naći. Ajde, sedi, popi, prezalogaj, na sekiraciju ti da piće. Naći ćemo. Ne brini, ništa ne brini. Ne brini. Herr Willi, ja? Jel da krenemo redom ili odmah da pređemo na pečenje? Da krenemo redom odmah na pečenje. Evo, izvolite. Danke, Herr Nutschatz. Izvolite. Danke. Mićo Dobrila, šta čekate? Ajde odmah na stage. Dok sam lutao svetom, voleo sam da pevušim onu Sama si ti, a sam sam ja. Joj, Milutine, vidi. Vidi kako je lepa ko neka princeza. Jel se sviđa? Sviđa mi se. Jao, Milice, ja ne znam kako ćemo. Moji više neće da nas pomogu. Nismo ispoštovali dogovor. Nismo prešli kod njih da živimo. Od apoteke nema vajde. A tvoja plata taman za leba i za mleko. A što ti, Milutine, nećeš da mi pređemo kod tvojih roditelja? Ja? Pa ti si prva rekla da su naše zajednice robija. Kako si rekla? Tamnica za ljude. A ja to i dalje mislim. Samo mislim da i treba da se žrtvujemo zarad našeg deteta. Simo, kog deteta? Milutine, bila sam kod doktora. I? I postaćeš tata za 6 mjeseci. Čekaj, se ti šališ? Pa Milice, daj da te poljubim. Čekaj, pusti nož, stani, kasnije. Znam i pol. Pa jel si? Devojčica. Jesi razočaran? Ma ne, be, kakvi, samo neke živo i zdravo. Milice, znači, selimo se, a? Pa šta da radimo, moram. Ja ću da se bakćem sa Razumenkom, a ti sa Jeremijom, pa kom opanci tom obojci. Kom opanci... Dom i obojci. Joj, jesi povukao ručnu? Jesam, povukao sam ručnu. Gde si? Dobar dan. Povratak bludnog sina. Šta kažeš? Pa ništa ne kažem, šta ću kažem. Jeste došli zbog mene i Jeremije ili zbog Astre? Došli smo samo privremeno, a kad nađemo pare onda idemo na daleki put. Dobro, u svakom slučaju dobro došli. A došli smo i zbog bebe.
Ko je bebe, valjda nemaš neko dete iz neki drugi brak? Ne, ne, nego Milutin i ja imat ćemo bebu. A, Milutin, sin, ja vas znam, pa nisam, pa što mi niste, Jani? A ja, sreća, ja se nadam da će to dete da raste u srećnoj porodici. Ja, srećna porodica, ko rogovi u vreći. Ajde, ajde, da tako, Milutine. Dobro, pa je. Ajde, ajde, neke sa srećom, ja ovo, ajde, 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 Sve sam se raspitao. Mogu da dobijem iseljeničku vizu za Kanadu kao poljoprivredni tehničar. Samo treba da deponem 3000 dolara i... Odakle bre? Ja nemam. Dao sam ti 3000 za apoteku, nisi vratio. Pozajmio si još 3000 za omicu, nisi vratio. Jeli da ti nemaš nameru da iz Graninku vodiš u svet, a? Ma prodat ćemo evo moj deo imovine, i kobilu. Od čega ćemo da živimo? Pa ja ću da šaljem iz Kanade, ćale. Nemoj, molim te. Ma kad ti kažem... Ne dam! Iz Gralinka nije samo tvoja. E, uvek ste me u ovu kuću gledali kao pastorče. Tako me vi i tretirate, kao pastorče. Ma... Dete se da ljuti. Jeremija, je li on to na mene cilja? Ja ne vidim nikog drugog ovde sem tebe. E, šta sam dočekala. A negovala sam ga i pazila bolje nego živorada kog sam rodila. Ne da nisam pravila razliku, nego sam Milutinu uvek davala bolje i veće parče. Živorada sam nekad i udarila, a njega nikad. E, tu si pogrešila. Mama, pusti ga, snajka, vidi da je prznica. To ga nagovorila ona njegova učiteljka. Ovo mora da se raščisti, Jeremija, što pre. Odmah da ti kažem. Glasajte za Viora Viorovića, bizbismena iz Palanku, da ne predstavlja gore u Beorad, kod narodni poslanik. Čujete li me? O, narode! Vior Viorović za poslanika, predstavnik opozicije, za narodne poslanika. Slušaj, Sandra. Mi moramo nekako da izminiramo ovog opozicionog poslanika i da kažemo lepo narodu da ne dolaze na njegov predizborni zbor. Bre, dobro, ti stvarno nemaš talenat za politiku. Slušaj, Sandra, nisam došao se vređamo, nego sam došao da radimo. Ma, slušaj ti mene i ne brini ništa, ovako ćemo. Ima najsrdačnije da dočekamo tog opozicionog kandidata i da pozovemo što više ljudi da dođu na zbor. Čekaj bre, pa zar da mi navrćemo vodu na njegovu vodenicu? Pa slušaj! Pa slušam te bre! Slušaj me čoveče! On treba da stekne utisak da je mnogo popularan i da će sigurno da pobedi. Dobro. A kad dođu izbori, tu ćemo da mu pokažemo koliko je šupaj. Jo, lukavo, Sandra, lukavo, pa ti si rođena za političara, a i šire, bre, lukavo, jo. Šta da radimo? Večeras nastupa kandidat opozicije. Pa moramo na isti način, jer ja sam sekretar celog sela, službenica i to plaćena, za razliku od vas koji ovde radite za džab-džabe. Neću mačka da sprečavam, nek sedne u prvi red. Šta ima da ga sprečavaš kad je to njegov čovek, bre, eno mu šeta slike po selu ko luda nasta. On to radi za pare. Ne radi iz ubeđenja, nego šta ćemo za večer? Šta me briga, se ćemo za večer, to je njihova stvar. Pa ljudi, to je regulisano. On je naložio da se sve isto spremi kao za doktora Josifa, ali je obećao da će ako pobedi, da ispeče vola za celo građanstvo. E, pa to je kandidata, ne ona Josif, Biljo je, ne jede meso, ne pije, a hoće da vodi narod. Šta bi radio Kraljević Marko, molite, da nije jeo ovnujsko meso? Ne, složem se ja sa tim uopšte, zato što je doktor Josip baš fin i onako i neoženjen. Jeste neoženjen. Da. Ima jednu veliku simpatiju ovde u Treskvicu. Pa otkud znaš? Znam ja, moj zadatak da sve saznam, da objavim, da se zna. Čekajte ljudi, čekajte, ja se slažem, doktor Josif jeste fin i pametan, prepametan, ali bre, naš narod ne voli finoću, a ko je dobar, oni ga smatraju ludim. I čovjek iz naše koalicije, dobar je, i pametan je, i fin je, ali šteta. Jebite. Jeste, knjaz Miloš ima da kaže, narode, košuljo moja, a ono je da kaže, narode, stoko bez repa. Dragi birači i biračice sela Treskavice, večeras vam predstavljam kandidata opozicije, gospodina Viora Viorovića. Naš zadatak je da ga lepo dočekamo i ispratimo. Prema tome, sada će vam se obratiti kandidat gospodin Vior Viorović. Bravo! Živo Vior! Bravo!
Vas lažu i potkradaju, evo ima preko pola veka. Ja hoću slobodnu, modernu i bogatu Srbiju. Tako je! A da bi naša Srbija bila imućna i srećna, svaki naš domaćin na selu mora biti imućan i srećan, jer država se sastoji od pojedinca. A kako postići da naši namučani seljaci koji su uvek hrabro dolazili na branik naše otadžbine pređu iz bede u bogatstvo? Hoćemo pobeđamo, bogo bogati! Nema nam boljitka dok ne dođemo mi na vlast! Tako je! Vi sami vidite dok nas je doveo ovaj režim. Od vas samo potražaju, a ništa vam ne daju osim praznih obećanja. Glasajte za mene i to odmah jer vreme ističe. Tako je! Minut do 12 je! Tako je! Propustimo ovaj poslednji voz za Evropu, zaobići ćemo je za 100 godina i više nikada nećemo stići. A sad važna stvar, šta ja mogu vama da obećam ako me izaberete? Aj, baš da. Pod brojem 1, da se brišu porezi svima koji su dužni. Da se brišu dugovanje za struju, ja znam. Ima domaćinstava koji nisu platili struju po godinu dana, ali odakle da plate kad ovi sve uzmu, a pare ne daju. Svakom vrednom domaćinu daju krediti i to beskamatni. Tako je. Za oporavak i za brz napredak. Tako je. Pa ljudi, ja vam kažem, ako mene izaberete, poteći će reka svežog deviznog novca i mi ćemo kao jedan vredan i pametan narod sustići one koji su nam odmakli. Pa nije istina da nas svet mrzi. On samo ne podnosi ovaj režim i traži da se sklone ove zamaskirani bašivici. Tako je. Toliko, a vi sad izvolite, pitajte šta imate. Ja Ivana pitam. Lepo si govorio, ali da te pitam nešto. Je li tačno to da ćeš ti, ako budeš izabran, da ispečeš vola ovde u Treskavicu, a? Pa istina je, deda, naravno, i to ne samo u Treskavicu, nego svuda da me glasa ima da se okrene vola razmaka. A piće! Dajte piva i flaša i vina u pečenje. Kola pića po izboru, da. Ko puši paketa cigara i domaće i strane proizvodnje. Ja jedno pitanje, hoće li se poboljšati položaj prosvetara, odnosno da li će škole dobiti redovno pomoć, a ne plate? Školovanje mora da bude besplatno. Mislim na ovo osnovno i ovo što se podrazumeva, naravno. A za plate, za prosvetare moraju da budu veće, jer oni koji udaraju temelje mladim generacijama moraju da žive dostojno, a ne da tamo nešto mole da prose i da štrajkuju. Šta će mi da uradimo po pitanju koza? Jer znate, koza je sve više, a šuma je sve manje. Koze i štampa u Srbiji su slobodni! Ja sam za to da i koze i štampa moraju da se stave pod kontrolu. Ako nema više pitanja, zbor je završen. Hvala vam. Gospođicu Sandru, izvolite, volite, bravo. Dođe, dječko, daj. Šta ćete i vi? Naravno, naravno. Izvolite. Ovo je lepa, ovo je fenomenalno. U zdravlju, u veselju, naravno. Ajte ovde za našeg. Stiže. Ajmo, dobri. O, vama se dobilo. Za mene glasajte, vidjet ćete kako će biti. Evo stiže i viski, gospodine. O, Viskić, pa svaka čast. Vaš omiljeni. Usluga brza i tačna kao i uvek. Hvala lepo. To je to. Dragi moji zemljaci, da vam poželim lep provod i dobro zdravlje. Živeli. Živeli! Živeli.
Idemo, muzika! I razvalila moja radionica i odnela moja alata. Svim sredstvima borit ću se protiv kriminala, braćo i sestre. Lopove ću nabiti 300 metara pod zemlju. Samo ako me izaberete za poslanik. Muzika! Muzika!